A u narednim minutima čućete nešto više o svim izumima za koje je zaslužan preduzetnik i inovator iz Bora, Jovan Stojanović, naš gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli u Budilicu. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Ja sam Jovan Stojanović. Inače, poznat i našim gledalcima i Boranima, a i šire, sasvim sigurno, jer do sada ste nekoliko stvari, odnosno nekoliko mašina sami smislili, izmislili, napravili i ostaje da, eto, patentira se neka od njih i da krene da se upotrebljava. Mi ćemo danas razgovor da počnemo poslednjim radom koji ste vi uradili, a to je pumpa za vodu. To nije obična pumpa i sada ćemo čuti koje su njene prednosti, na kom principu radi i zašto je ona dobra i inovativna. Pa dobro, tu ima deo tih radova su inovacije, a jedna jedina mašina je patentirana. Ovo ostalo, znači, podvodi se pod inovaciju, da je nešto poboljšan rad nekih uređaja već koje je neko izmislio. Da. O ovoj pumpi da nam nešto više kažete, kakva je to pumpa i kako radi. Pumpa, to je ram pumpa koja radi bez motora, bez struje. Dovoljen je samo određeni pritisak vode sa određene visine da uđe u pumpu i ona tim hidroudarom izbacuje vodu na određenu visinu. To je već, mislim, ljudi čujem, hvale se i preko televizije kako su patentirali. Ne može to niko da patentirali, to je pumpa koja je napravljena pred 200 godina. Ni mi je nismo patentirali, nismo ništa izmislili, samo smo je inovirali. Radimo to u kombinaciji, radim sa kumom, koja će na terenu kod njega i da radi. Gde se primenjuje ta pumpa? Primenjuje se za navodnjavanje. Mahom za navodnjavanje, tamo gde je pitka voda, može da se koristi i za kućnu upotrebu. Međutim, mi smo sad ovo napravili da bi on imao, pošto ima plastenik, sveća kala, ima ruže puno, a nema vode nigde u blizini, a ispod njegove kuće teče potok. Na 40 metara visinske razlike i na 200 metara dužine. I onda smo došli na ideju da tako nešto uradimo, da bi mogli na toj visinskoj razlike da izbacimo vodu. To je bilo bitno. Dužina nije bila bitna, bitna je samo ta visinska razlika. I dakle, ta pumpa se montira? Montira se u samoj reci, iznad reke, iznad pumpe postoji rezervoar. Voda dolazi iz reke u taj rezervoar, iz tog rezervoara na određenu visinsku razliku, voda ulazi u pumpu, pravi hidroudar i onda pomoću nekih ventila ona izbacuje na određenu visinu. Za sad smo uspjeli 40 metra visinske razlike da postignemo i dobili smo negdje oko 5000 nešto litra vode za 24 sata. Znači, pumpa radi bez prekida, nema zastoja. Mi smo je pustili na silno preko 20 dana radila, znači ne staje uopšte. U ovoj inovaciji, to je u stvari inovirana pumpa, puno nam je pomogao čovjek iz Krivog Vira. Naš prijatelj Jan Slobodan, on je učestvovao isto u tome. I ako slučajno bude video ovaj prilog i ovo, ja mu se zahvaljujem i bit će pozvan na puštanju pumpe. Pumpu smo pripremili sve, međutim, problem je sada vreme. Ovo, ipak je dosta hladno da bi mi u onoj hladnoj vodi to radili. Treba pumpa da se montira, da se namesti, da se instalacija postavi ponovo. Ali kad bude to sve urađeno, mi smo se već dogovorili, rezervoar je iskopan, veliki je napravljen rezervoar gdje će voda tada koja dođe gore kod kuće da se skladira i odatle da se posle distribuira na ruže, kale, na bašu i to sve što treba. Da, osim te visine na koju izbacuje vodu ta pumpa, do sada to druge pumpe nisu mogle, poput ove. E pa, u tome jeste, i tome jeste inovacija. Tome jeste inovacija. Ima prave, ali to su ogromne pumpe što mi smatramo da nema nama. Na našim ovim prostorima nemamo takve mogućnosti da takve velike pumpe rade. A zašto se može koristiti sve te pumpe? Baš za ove naše brdsko-planinske predele. Ima čovjek, onaj ko nema vodu, on zna šta znači dobiti dve kapi na jedan sat vode pored kuće. A onaj ko ima vodu, to njemu ništa ne znači. Međutim, to je baš predviđeno za te, kod nas ovdje puno ima tih pojata i to gdje ljudi nemaju blizu struju, a ne isplati mu se da agregat koristi za pumpe. Da, i to je vrlo bitan moment što ne koristi struju. Ne koristi nikakvu energiju, ništa. Znači, dovoljno je samo taj rezervoar, dovoljno je pumpa, instalacija malo i on je dobio kući vodu
znači svako, tu nema zastoja, znači, pardon, pumpa radi 24 sata. Čeka se lepše vreme da bi se, eto, ta pumpa prva i montirala i postavila. I voda pođe gore, bit ćete kao ekipa ekskluzivno pravo da dobijete, da budete prvi koji će da snimite to, da vidite, znači, pumpa kako radi, instalacija kako je postavljena i sve ostalo. I da vidite tu plantažu, plantaža gdje ja mislim da malo ko može da veruje da tamo u tom prostoru između Podgorca i Zlota da može da se gaji tako kvalitetno cveće. E sada kada to cveće još bude navodnjavano kako treba i još bolje, bit će sasvim sigurno još bolje i moći će da se proširi. A to je u stvari stvar toga. Da. Jovane, osim ove pumpe koje, eto da kažemo, sada u toj finalnoj nekoj izradi predmontiranje, koje još inovacije vi potpisujete i patenti? Pa, ono, to je poznato već, to sam patentirao, pumpu za ovaj mašinu za hladno ceđenje ulja. E, tu sam isto uradio puno tih inovacija, da je prepravki da je mogla, ta mašina sad može znači radi ulje iz svih uljarica. Od maka do suncokreta. Kao zadnje. To je bilo patent, a ovo su ostale inovacije. Sad zadnju inovaciju što sam uradio, to je bila briketirka, znači prepravljena briketirka koja treba da radi ugljenu prašinu, međutim ja sam je malo inovirao i uradio sam ljusko od oraha. Mlevena ljusko od oraha pretvorena u briket. To sam možda mogu i da ponesem da vidite kako to izgleda, to je dugačko jedan metar i po trupac koji ima izvanrednu energetsku vrednost. Je li to ovo što sada naši gledalci mogu da vide? Ovo je već sljedeće. Ovo je već sljedeće, da, malo čas smo mogli da vidimo nešto. Taj snimak nema, nisam dostavio, imam ga samo u telefonu. Još jedna od vaših inovacija. Da, to je prerada pasulja. Vi ste stvari od pasulja napravili... Ovo je bitna ova briketirka. Dobro. Sad sam znači uradio orahovu ljusku koju do sad niko nije briketirao. I uradio sam ono što je... Mnogo je za mene bitno, lišće otpadno. Ovo su lišće što vidite u polju, sve to može da se briketira, se pretvori u gorivo. I imam te komade kuću, međutim vidim da to niko nije, one koje sam obavestio, koji su trebali da budu zainteresovani, nisu se pojavili. Da dođu to da vide, a vidim da to oni skupljaju, troše gorivo i onda bace to lišće. Cilj nije, znači, skupiti i baciti, nego skupiti i pretvoriti u novu energiju. U stvari, ja se time i vodim, stalno, sve te inovacije su, u stvari, zahvaljujući tome. Kako dolazite do ideje šta naredno da uradite? Da li tokom posla koji vi obavljate vama nešto pravi problem, pa onda želite da taj problem rešite i onda smislite? Ili kako vam padnu na pamet te... Pa ne, evo sad što vam kažem za ovu briketirku. Znam da imaju problem 3. oktobar. Javno preduzeće imaju problem sa tim lišćem, vidim da ga skupljaju. Imaju problem sa otpadnim granama. Sve to oni baca, nemaju mogućnost da ne prerađuju ga. I onda u tom kontekstu meni dođe neka ideja da nešto tu može da se uradi. I tako u stvari stvaram. Da li je nešto do sada od tih inovacija vaših primenjeno negde? Osim što vi sami radite s tim. Pa ne, ja ne radim sa tim stvarima, uopće ne radim. Šta je problem? Problem je u tome što, na primjer, ja, evo, prošle godine sam uradio tu jednu briketirku za orahovu ljusku. A ovaj novac, umjesto sam lepo otišao u banju malo da koske oporavim, ja sam taj novac uložio u novi materijal i sad u nove proizvode treba, evo sad u tu pumpu ulažemo, jer to je bacanje para u bunar. A nadamo se da neće biti da. Nemate nikakvih prihoda, a stalno mora da dajete. Da, verujemo da će neko imati sluha ko ima i financije. Pa ja se nadam, do sada to nije bilo nešto izraženo. Danas nego imam sreću, pa primam tu penziju, tako i da penziju malo pokrivam. Te troškove, iako sam otišao u penziju, opet sam otvorio firmu i firma i dalje radi, aktivna je, tako da nisam se prepustio da me voda... Da, osim ovdje kod nas na televiziji gde vas viđamo i pozivamo, naravno kad god imate nešto novo da predstavite, vi ste ove inovacije predstavili i na još nekim mestima, na takmičenjima, ali tako? Da. Pa eto, otud i ova nagrada koju gledalci mogu sada ovdje da vide. Pa dobro, to je dokaz znači da neko prati taj neki rad tih inovatora. I stvarno je pravo zadovoljstvo učestvati na tim takmičenjima, jer tamo vidite ljude koji stvarno imaju puno tih novih stvari. Međutim, problem je što, na primjer, u Boru je nekad bilo udruženje inženjera.
koji su baš prihvatili takve ljude i sa tim ljudima radili, jer ja radim jedan deo posla, ali kad naiđem na problem za koji nisam stručan, nekom moram da pozovem neko da mi pomogne. E, tako sam i učestvovao s ovom ekipom profesora sa fakulteta, sa Tanikićem, sa Žikićem, Jovicom Sokolovićem, oni su bili ti u stvari nositi tog tehnika, a ja sam bio izvođač radova i ponudio im to da to zajedno odradimo. Tako da je to tako, jedino takav sklop može da prođe. Međutim, vidim da to nikome nije interesantno, ali biće interesantno, jer Evropska unija sve više traži tih stvari. Proizvodnja biodizela, to je toliko prosto, oni su počeli da prave sad nauku od proizvodnje, to prosto nema prosti stvari od toga. Ali dok ja to sve iznesem na površinu, to prođe vreme, ali Evropska unija sad zahteva će 20% proizvodnje nafte da imamo biodizel. Bitno je, znači, sve te otpad, što je zove otpad, da se pretvori u novu energiju. Evo sad razgovaram sa jednim prijateljem da imam ja i peletirku sam uradio za pravljanje peleta. On je pravio drveta, ja pravim od ugljene prašine pelet, koji je 3-4 puta kvalitetniji pelet od drvenog peleta. Da, Jovane, šta je sledeće što imate u planu ili se to ne priča unapred? Dobro, ono što mi je ostalo, sad pitanje da će da nekom je prenesem to u amanet, proizvodnja električne energije na pomoću zemljine teže. To sam pokušao, počeo sam da radim na tome i onda sam stao, onda su me ovi drugi poslovi prekinuli i to je ostalo u zapečak, vidjet ću. Evo, mi vam želimo da u što kraćem periodu uspete da izvedete i to što sada imate u glavi kao zamisao, a kada budete postavili, montirali i isprobali ovu pumpu, vi nas onda pozovite da vidimo kako sve to funkcioniše, pa da ispromovišemo. Hvala vam što ste bili. Hoću sigurno, jer ova televizija je jedina koja stvarno učestvuje u tome i promoviše taj rad inovatora. Hvala vam još jednom i svako dobro u radu vam želim.